visi uključujem, dobro. Ti već znaš, sve si pripremio. Stefan Zekić sa nama ponovo. Pravimo nešto slano, a nešto lagano. I nešto što možemo da, ukoliko jedemo dosta ovih dana, malo da onako stanemo, pa nešto ukusno pojedemo, ali da nas ne goji. Tako je, da bude lagano, da malo obnovimo ovaj organizam. Danas ćemo spremati salatu sa grilovanim sirom i sa čuretinom. Koristit ćemo halumi sir. E, halumi sir, objasni ljudima koji možda ne znaju šta je halumi. Pa, halumi sir, to je one tvrde konzistencije. Ako je tvrd sir i kombinacija je kravljeg i kozijeg sira i najbolje kad se grilo. U suštini ovako jako slabu upotrebu ima, najviše se koristi kao grilovan sir. Znači koristi u stvari za te svrhe. Pa tako je, upravo tako. Znači kombinacije kravljeg i kozijeg sira. Za ovu salatu ćemo spremati poseban dressing. On je onako malo slatko kiseo. Koristit ćemo med, aceto balsamico i maslinovo ulje. Odlično, dopada mi se taj dressing inače za salate. To ćemo uzeti prvo da pripremimo odmah dressing. Za ovo jelo sve namirnice smo nabavili u Lidl marketima. Sipat ćemo maslinovo ulje. Ah, pa kaži koliko otprilike, bar ja znam da ti to nakon. Evo imamo ovdje mericu, tako može se vidjeti negde oko 2 deci maslinovog ulja. Dobro. Mislim, pravimo po želji, ako ćemo da napravimo veću količinu. Ovaj dressing može da stoji u frižideru i svaki put da ga popravimo sa blenderom, tako da... Aha, samo ga stavimo u blender malo da se to sve sjedini ponovo. Da se ponovo sjedini, tako je, i možemo ga koristiti u duži period. Odlično, znači možemo da napravimo onako pa da imamo za... Kako dugo može da stoji? Pa može dugo da stoji, mislim, nema šta da se pokvari, to su med, aceto balsamico i maslinovo ulje. Može mjesec dana? Pa tako je, a možemo koristiti za neku drugu salatu, ne samo za ovu. Recimo, jedemo se mix zelenih salata, začinimo sa tim dresingom, tako je. Znači, da dodajemo ulje, sirće i možemo taj dresing da imamo fino u... Kompaktan u frižideru. Frižideru i samo u potrebi. Upravo tako. Znači, ulje, koliko si stavio maslinovog? Pa je ovdje nekde oko 2 deci, tako je. 2 deci, dobro. Ćemo dodati aceto balsamico. E sad njega dodajemo po ukusu. Možemo dodati ako želimo da bude malo kiseli, dodamo više. Ako želimo da bude malo manje kiseo, malo manje. Znači to je samo stvar ukusa. Malo manje. Tako je. Otprilike si stavio... Pa otprilike malo manje od 1 deci. Malo manje. Znači 2 deci otprilike maslinovog, a 1 deci... odnosno 100 ml aceta balsamika. Aceta balsamika, tako je. I dodat ćemo jednu kašiku meda, da ovaj naš dressing postane malo sladak. Dodat ćemo jednu kašiku meda. Možemo i da, možemo i, mislim, stvar je ukusa, možemo dodati i dve, ali ja ću dodati samo jednu kašiku. Kod nas generalno ljudi više vole kiselije, jer tako smo valjda navikli zbog sirćeta, jel da? Pa da, mada u posljednje vreme koristim dosta i med u dressingima. Možemo dodati, na primjer, i soja sos, možemo dodati i senfu, ovako je pitanje neko meso, senf dosta ide uz meso. Mi ćemo ovaj put koristiti samo ova tri. Da, da. Ja bih lično stavila dve kašike meda, ali pošto pravimo onako ako ljudi više vole, jedna kašika je dovoljna. Ostaće onda jedna. Dobro. I samo lagano. I evo vidiš kako to polako postaje kao neki sos. Da, da. Tako je. U suštini vrlo brzo je gotovo. Upravo tako. I svaki put, ako nam se odvoji, pošto ulje hoće zbog težine, ulje je teže od ostalih namirnica, hoće da padne na dno, samo poparimo sa blenderom i stalno dobijemo istu strukturu. Ili ako stavimo neku flašicu, pa zatvorimo, držimo u frižideru, stavimo kad izvadimo... Možemo da promučkujemo tako. Onda će doći do emulzije i dobit ćemo ponovo taj dressing. Tako. Sad ćemo upaliti tiganje da se greju. Prvo ćemo ispržiti čuretinu i slaninu. Dobro, na koliko? Pa može na, kako smo prošli put rekli, 6-7. Ne mora baš maksimum, tako je. Čuretinu ćemo malo samo zarezati. Ovaj put ga nećemo soliti jer je dressing specifičan. Zarežeš ga samo tako malo po sredini? Pa tako je, malo po sredini, da. Ćemo zarezati i sipat ćemo malkice maslinovo ulja. U tiganj. Tako je. Dakle, ne soliš zato što će posle sve to biti slano od dressinga. Pa tako je, da dobit će specifičnu aromu dressinga. Tiganj nam je sad zagrejan. Spustit ćemo polako meso. Možemo malo da smanjimo sada. Tako je. Treba će mi one hvataljke da možemo meso da okrenemo. Evo tako. Znači, kako znamo da je ta strana mesa gotova, pošto je ovo jako tanko, kada vidimo da počne ovo belo ovako da se povećava gore, znamo da je ta strana mesa gotova. Tako je. Tako znamo, a? Pa da.
Dobro. Mi ćemo krenuti sa druge strane, a drugom tiganju ćemo gore propržiti slaninicu. Mm-hmm. Ali tu kad staviš slaninicu neće biti ulja jer slaninica je masna. Da. Tako da će pustiti svoju mas, tako da nema potrebe. Ako stavimo ulja, hoće da prska. Da, da, tako da... nema potrebe. Tako je. Da brzo gotovo. Pa tako je, mislim, jako je tanak file i moje savjet je isto da i kod kuće se isto ovako tanko seče da bi što pre bilo gotovo. Mm-hmm. Mjesto ćemo staviti na tanjir. Mm-hmm. Tako je. Dobro. E, sada ćemo u drugom tiganju grilovati halumi sir. Dobro. Spuštamo polako. Znači isto bez ulja? Isto bez ulja, tako je. I pratimo polako da sir postane onako mekan i da dobije, onako zlatno-žutu boju. Aha. Tako je. I konstantno provjeravamo sir od dole kako je. Pa vidiš kako polako počinje da dobije tu boju. Veći rumen. Tako je. A to je jako bitno da tigan bude zagrejan. Aha. Da na odmah zagrejan tigan stavimo sir. I on sad još postaje već polako mekan. Mm-hmm. I već nije onako tvrd kao na početku. Mm-hmm. I dobijemo tu boju koja nama treba. A, to je to. Okrećemo drugu stranu. Dobro. Isto tako i ovo parče. U suštini, kada bismo tu sastavljali bilo koji drugi sir, on bi se rastopio i lako rastročkao. Upravo tako. Tako, ja ću ga sad uzeti sa jednom kašikom, pošto je vrlo specifično da se ne bi raspao. Aha. Tako je. Evo ga. Tako je. I sad ćemo uzeti ovu slaninicu koju smo već isekli. Uh-huh. I možemo iskoristiti isto isti ovaj tiganj. Dobro. Da dobijemo krispi slaninicu. A, nećeš da je sečeš kao na kockice, nego tako celu? Ne, nego ovako. Ja, pa, mnogo lepše i dekorativnije izgleda na salati kad stavimo ovako slaninicu. E, tek ona pušta specifičnu poznatu aromu i miris. Vrlo poznatu svima, vrlo poznatu. Dragu. Tako je. I odmah prva asocijacija na doručak. Jeste. Sad, ako su do sad ljudi mislili med, balzamiko, pa halumi, pa a kad je došla slaninica na red, tako je. Sve može. Evo, dobili smo tu rumenu boju. Uh-huh. Sa svih strana. Odlično. Tako je. E, pošto je tigan već dovoljno ugren, možemo ga čak i pomeriti sa strane. Ugasit ćemo. Ne trebate više tigan. Ne treba više, pomeriti već dovoljno zagrejan i tom toplota će završiti slaninicu. Dobro. Uzet ćemo ovaj tanjir sa ubrusom. Samo da prebaciš. Tako je, da prebacimo slaninicu na, papirni obrus. Mm-hmm. Tako je. To je to. Koristit ćemo za ovu salatu, rekli smo već, cveklu. Ili ko ne voli, ne može da izostavi. Upravo tako je. Istisit ćemo cveklu na trakice. Isto ćemo tako raditi i sa paprikom. Mm-hmm. E sad, koja je paprika? Ovo je crvena pečena paprika. Obično sve domaćice će odmah prepoznati. Pot. Sad je bila sezona toga, tako je. Pa smo je upravo zato i koristili. U 90% domaćinstava je sada u masovnoj upotrebi. Ima je, da. Tako je. Jedna paprika. Pa da, jedna je dovoljna srednje veličine. Isto žilijen. Tako je, isto žilijen. Odnosno na tračice. Na tračice, već smo naučili neke nove izraze. Da. Tako je. I mi ćemo biti profije. Pa dobro, svašta se nauči u suštini kada vam dođe profesor. Pa tako je, pa i ja kad sam počeo da radim, mislim, svi su mi ti izrazi bili malo čudni, ali vremenom počeš da učiš i navikavaš se. I iskoristit ćemo rotkvicu. Ja, na primjer, baš volim rotkvice u obrok salatama. Rotkvicu volim, da. Tako, istit ćemo isto na... E, kolotiće sada, sad neću biti željen. Tako je, na kolotiće. Pa nju moramo na kolotiće, ispratit ćemo njen oblik. Nekih 5-6 komada će otprilike biti dovoljno. Mm-hmm. E, sada ćemo našu salatu začiniti sa ovim našim dresingom koji smo napravili. Dobro, znači tu sada imaš zelenu salatu. Tako imamo zelenu salatu, lolo rosu, lolo bianco i koristit ćemo malo rukola. Rukola. Da, sve ove salate smo kupili u Lidl marketima. Mm-hmm. Lola rosa je ova crvenkasta. Lola rosa je ova crvena, a bianco je ova bela. Mm-hmm. Tako je. Uzet ćemo sada ovo parče mesa i to ćemo također isto iseći na žilijen. Na žilijen na trakice da prati oblik naše salate. Mm-hmm. Dobro, sve su parčiće, u stvari ne trebam posle ni nož ni ništa, pa, samo viljuška i... Upravo zato ja isečem sve ovo na parčiće da bi posle lakše mogli da jedemo, da konzumiramo salatu. Tako je. Složit ćemo salatu u tanjir. Mm-hmm. Ja to volim ovako da bude iscepkano. Ako stavit ćemo malo rukole. Dobro. To se stavljaš od prilike. Pa tako je, da. Mislim, ovo je neka količina koju bih ja poslužio svakom gostu. Mm-hmm. I preporučujem ovu količinu. Mislim da je to dovoljno za jednu porciju. Mm-hmm. Uzet ćemo sir. Taj sad čuveni halumi sir tako koji je
Tako je. Inače možemo staviti dressing odmah po salati, ali ja ću staviti baš da bi prešla malo i preko sira, jer on nema neki naročito jak ukus, tako je. Pa da pokupi i sir ukus dressinga. Pa i sir da pokupi ukus, tako je. E sad, doziranje dressinga je otprilike po ukusu. Ja ću staviti neke 4 do 5 kašika, otprilike smatram da je dovoljna količina za ovu salatu. Velikih. Tako je. Pa supernih. To. Tako je, stavit ćemo sada slaninicu. Ma da znaš što, ja bi tu dodala još slaninica. Još slaninica. Od viška glava ne boli. Tako je, dodat ćemo cveklu. Dobro, ma da idi čuretina, tako da hajde, ne treba pretjerivati. Po vrhu ćemo staviti papriku jer one crvene boje da malo salata dobije na koloru. I poređat ćemo meso. Uhuhu, jedna torta salata. Pa, otprilike. Gotova salata. Ovo je naša salata sa njovim sirom i sirkom. Pošto znam da će se damama sigurno dopasti, to je koliko više na to da će se ženama svidjeti, zato pa želim da muškarac proba, pa da kaže da je to isto konkretno jelo kao što izgleda. I ja se slažem. Jel da? Tako je. Da. Hoće neko? Hoćeš, dođi. Samo da ti damo. Treba će nam jedna viljuška. Evo ti nožić ako želiš. Ja ću da ti pridržim mikrofon. Pa da vidimo. Tako, malo halumija, uzmi malo čuretine, malo slaninice, svega pomalo. Meso najbolje. Najbolje meso? Najbolje. A dressing ovaj, da li ti se dopada, to me zanima? Odličan, super. Znači, ne smetati što je med u kombinaciji sa četom i to? Ma jedeš ti to, ne fali tebi ništa. To, samo da probam još ovo. Paprika je super. I paprika je super. Pa neki sve je super onda, osim rukole koju ne voliš. Jedi, ajde.